Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu. Kao što vidite, danas imam pušku. To znači da ću vas ja pucam. Šalim se. Znači, danas ćemo raditi challenge. Moramo pogoditi ove 3 patike i brojat ćemo koliko nam metaka treba. I idemo krenuti. Inače, baš ne snijem, zato što ili ne mogu, ili snimim pa ne radi, a i trebam ideje. Jer pošto na mobitelu ne mogu kao da snimat igrice jer mi nešto nije radilo, tako da trebam ideje isto. Dobro, idemo početi. Bum, odmah jedan. Odmah sam jednog pogodio. Ovo je pogodilo u stol. Inače, ovaj video sam već počeo snimat, pa sam pogodio s metkom točno u stol, pa video više nije. Čekaj, preblizu sam. Idemo. Opet neka. Vidite, patka je odletila do mene skroz. Čekaj, moramo naciljat. Nisam. Šta? Zašto nije izletilo? Oprostite, malo mi ponekad šteka puška. Dobro, sam moramo kupiti metke. Sad. Znači, 3 metka, jednu patku pogodio. To nije tako loše. Inače, ovo ću raditi malo više puta. Ajmo opet. Skoro sam pogodio. Nadam se da se ja malo vidim. Pišite mi u komentare. Ljudi, ako dobijamo 5 lajkova na ovom videu, snimamo znači opet. Može, 5 lajkova snimamo opet. Može. I pišite mi u komentare. Da, i ako dođemo do 50 subscribera, radimo Q&A. Može. Ako dođemo do 50 subscribera. Ja bih volio doći do 50 subscribera, to mi je sad trenutno cilj. Ne, kako sam fullo. Skoro sam pogodio. Ova patka stalno pada. Šta? Joj. Kamera je nešto iskliznula. Evo, sad se bolje vidi opet. Ovaj crveni ponekad pada pa isto imam problema s tim. Ga treba baš staviti da stoji. Evo ga, uspjeli smo ga staviti. Sad, gdje je 3. metak? Ne veze, treći ću ga kasnije, sad ćemo igrati s ovo. Vidi ga, naš sam 3. Ovdje opet crvena patka. Znači, i hvala vam za 40 subscribera, ali prije da dođemo do 50 da radimo Q&A. Molim vas da dođemo do 50. Ja vas lijepo molim. Šta? Pogodio sam, ali se nije srušila. Koliko sam već metaka iskoristio? Ajmo reći 10 metaka. Ja mislim 10. Da. 11 metaka. Ako se ne varam 11. Ne. Znači, pogodio sam patku, nego... Uvijek kad... Opet je pala crvena patka. Da. Ako se memorija istroši, ja sam jednostavno izgubio challenge. Imam 10 minuta memorije. Jednostavno gubim challenge ako ne uspijem. Ajmo nastaviti sad. Koliko imamo? 12 metaka. Da. Šteta što ova žuta patka nije pala. Sad će biti teže pogoditi jer ovako uspravno stoji. Ali još pogodi je... Da, evo.
idemo opet. Pišite mi u komentare da li je ovo vam bio možda malo dosadan video. Šta, gdje je pogodio? Sad je to opet moram tražiti. Pucaj! Opet sam promašio. Ovo mi je već 18. metak. Ja sam mislila ovo će biti lagano, već sam iz prve pogodio, a kad ono... Daj, ajde, šta više. 1, 2, 3, 4, 5, 6, šalim se, znam 6 metaka. Inače imam ovakvu vrstu metaka, a imam i ovakvu vrstu metaka, malih. Sad sam odlučila pucat s ovim, da ako ne pogodim slučajno mobitel, da... Ajmo nastaviti. Znači, ovo mi je 19. metak, kako se ne varam. Ma daj, kako? Znam kako vidim. Možda dođem ovako na stranu. Onda možda... To, kakav! Kako sam ga pogodio. Znao sam da će ovo možda upaliti. Gdje je sad otišlo? Tu je jedan i gdje treći metak. A evo ga, tu je i treći. Znači koliko sam ispalio? 21 metak, 2 kila. Mogu ja to bolje. Kad pucam s velikog stola, onda mi je nekako lakše. Oprosti, sad nisam vidio. Tražio sam metak. Da, onaj ko bude prvi, u komentare, da, i shoutout za kanal, kako se mu zove, Luka Barića, mislim, tako nekako. Shoutout za taj kanal, tako da ga pogledajte. Snima igrice, snima igrice. Ima samo 2 subscribera, je tek počeo i volio bi da ga zapratite. On je moj prijatelj. 25. metak, kako se ne varam. To! Znači u 26 metaka sam se pogodio. Vidim da ti ovaj metak. A, vidim to. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, subscribe se na kanal, obavezno pogledajte kanal Luke Barića, ali tako nekako. Mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!